Bože, Bog, imam pitanje. Od kako su deca krenula u školu, počela su da grižu svoje nokte i zanoktice. To je dan danas rade posle 10 godina. Oduvek sam ih terao da imaju dobre ocene, a sad vidim kako sam grešku napravio. Pokušavao sam svašta kako bi prestali to da rade, ali nikako. Šta mogu da uradim? Pa deca su nervozna to. Daš kogriška note, nokte, nokte grickanje ludaci. Ljudi koji su nervozni, koji su demonizovani. Nije to grickanje noktiju, izrasteti nokat, dugačak pa gridne, nego oni grickaju kožicu ovu sa strane. Oni grickaju, oni jedu prst. Znači, on gricka, on gricka kožu, on sam sebe jede. Zašto znači, to normalno? Pa to je nenormalno. To rade ludaci, koji su demonizovani. Ali dete, ti ga forsiraš u debilanu, očene, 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 petice, razumiješ, i dete po stresu. Znači, sad trebaš da radiš ono što si propustio, znači, Staviš im rukavice na ruke da ne grickaju i izvedi ih malo u prirodu. Prijavi ih da su bolesni u debilani, nek ne idu dve nedelje u debilanu. Kak je ocena, ali ne možeš, ti imaš... Oni grickaju nokte prijatelj zato, zato što si ti problematičan. Ti trebaš da se menjaš. Kad se ti budeš promenio, onda će deca da se promene. Izvedi decu u prirodu pa da imamo da će grickaju nokte. Izvedi na jahanje da imamo da će da nokte. Razumeš? Kjera, mačku, Prodaj taj betonski kavez u kome živiš, preseli se na selo, da dete im, da dete ima livadu, da ima psa, da ima mačku. Razumeš, pa ga vodiš na jahanje, na hipodrom ili ne znam gde živiš u kom mestu. imaš u okolini, imaš u Beogradu hipodrom. Imaš konjički klub Divađa. Divađa, nađi na internetu, javi se. Dođeš kod Radeta, najboljeg instruktora ili jednog od najboljih instruktora za jahanje. I to tedeš dete tamo da jače. Ako si ovde, jug Srbije, imaš okolini okolini Niša, konjički klub Nonius, ja se Toniju, vrhunski stručnik, jedan od najboljih u regionu za obuku, za jahanje. Ima mirne konje fine. Znači imaš Beograd, imaš Niš. Gde god da živiš, možeš, razumeš, pokrivena ti je cela, evo što ja znam, ta dva konjička kluba. Ima u Novu Sadu, u Novu Sadu sigurno ima neki konjički klub. Jer Novi Sad ima jedinu prodavnicu što ja znam, konjičke opreme. Bile u Beorodu pa se zatvorilo. Ima u Novom Sadu na izlazu tamo prema, prema ovaj kako se zove ona kad se izlazi iz Novog Sada pa prema Bačkom Petrucu ono, ono mesto, na izlazi iz Novog Sada prema Bačkom Petrucu ima tu jednu zgradi s leve strane to je jedina prodavnica konjičke opreme što ja znam u Srbiji tako da odvedi dete u prirodu se bavi pametnim stvarima kad se bavi glupostima onda ga obsedaju demoni i igricka nokte tako da prijatelju Ti si kriv 10 godina, od kad idu u školu, znači deca imaju 17 godina, le, le, uu, to je sad srednja škola, sad će to biti teško da se ispravlja, to će biti sad, sad, sad moraš da, može, sad, može dete 17 godina da se ispravi, ali ti si ga sad razvala 10 godina, znači ide i u srednju debilanu, ako si pametan da ga ispišeš iz srednje debilane, le. Kaže, pokušavao je svašta. Da bi prestali da radi. Pa nije on pokušao, pa on je pokušao sve pogrešne stvari. Što ga ne ispišeš da je iz debilane? Da, da, kao završit ćeš vanred ovamo... Da ga uključiš u nešto pametno. Pokreni neki privatan posao, uključi dete da radi s tobom. Ma kak to da ima šanse da on uradi? On je pokušao, mazao im je kreme, vodio ih je kod vračare, vodio ih je na VMA. Kod stručnjaka, to je on radio. A zi znači, nije skroz... Si ih vodio na VMA, na VMA moraš da ih vodiš. Tamo su stručnjaci preglede. Znači ti daju stručno mišljenje. I obavezno da odvedeš decu kod čuvene doktorke, neću da je ja svi znaju koja je najčuvenija doktorka u Srbiji, ona će daju stručno mišljenje. A ako bude trebalo, gama nožem će tu da napri male zahvate na mozgu i to se odmah rešava. Znači,